Super Radio predstavlja. Evo ovako, dragi slušalci, 25 minuta ostalo do 14 sati. Ovo je emisija Kult Presek na Super Radio, a malo čas smo govorili o repertuaru pozorišta Lutaka za ovu nedelju i u petak, boga mi, još jedna lepa akcija u pozorištu Lutaka, ovog puta u organizaciji Udruženja građana, Centar za unapređenje društvene svesti Super građanin iz Niša. Aktivisti ovog udruženja realizuju jednodnevnu aktivnost, tačnije projekat pod nazivom Poruke prijateljstva za moje vršnjake u nedaći. A moja današnja gošća je Svetlana Rajković, ona je koordinatorka programa za mlade u udruženju Super građanin. Svetlana, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Dakle, kaže naslov Poruka prijateljstva za moje vršnjake u nedaći. Ja želim sve da čujem kako je sve to zamišljeno i šta je ono što nas očekuje u petak 19. februara. Mi smo zamislili to kao jednu zapravo divnu predstavu za niške mališane koji bi došli na predstavu i zapravo njihova ulaznica je poruka prijateljstva koju bi napisali ili nacrtali svojim vršnjacima u Preševu, odnosno u izbegličkom kampu. Sam sad htio pitam ko se nalazi u Preševu, dakle, poruke prijateljstva za... Za mališane, naša ciljna grupa je od 7 do 11 godina. Uh-huh. I tako je i predstava namenjena mališanima u Nišu od 7 do 11 godina. Dakle, u petak 19. februara aktivisti organizuju predstavu, to je verovatno u saradnji sa pozorištem Lutak, ali tako? Da, naravno, naravno. Ne igrate vi predstavu, ne? Mislim, želeli smo mi, ali nismo baš uigrani toliko. Predstava od 19 sati nosi naziv Damojed, je li tako? Da. Zašto baš ova predstava i kome, mislim, namenjena je deci od 7 do 11 godina, to smo malo čas čuli, ali... Ajde me privuče da dođem da pogledam i ja ovu predstavu. Mislim da bi bilo dobro i za tebe da pogledaš, pošto je predstava Damojed zapravo dečija predstava, ali nije ono odmete da dođu i stariji. Dečija predstava je drama u stihu o zmaju koji baš i ne ispunjava zapravo zmajske standarde. Vegetarijanac je i ne voli da otima dame, nije zao, a ima problem i sa plamenom. Boga mi, taj zmaj je možda malo netipičan zmaj. Pa jeste, ali neće da te pojede, nemoj da brineš. U suštini, pokušavajući da ispuni očekivanje familije, i on otima zapravo jednu damu da bi od nje napravio sladoled i posluži ga na velikom zmajskom slavlju. Zmaj nailazi na razne peripetije tokom tih svojih stvari, da bi na kraju shvatio da su ljubav, plemenitost i dobrota prave životne vrednosti i da zmaj može biti pravi zmaj čak i onda kada je dobar. Ovom predstavom želimo da podstaknemo dobrotu kod niških mališana i da ih pozovemo zapravo da dođu i da pogledaju predstavu, da budu humani i da pomognu i svojim vršnjacima u Preševu. Dakle, svi mališani, svi roditelji koji žele da budu humani, koji žele da upute pozive, tačnije podršku prijateljstva, da pošalju poruku prijateljstva iz Niša, mogu da dođu u petak, je li tako? Da. Da li postoji neka posebna forma, da li je prihvatljivo ovo, prihvatljivo ono i tako dalje, kakve poruke treba mališani u stvari da donesu? To je najvažnije dečja kreativnost. Uh-huh. Potrebno je na jednom papiru, na kartonu, kako god, da nacrtaju ili napišu. Mislim da ne bi bilo dobro napisati na srpskom, jer deca prosto i ne znaju naš jezik. Možda na engleskom bi bilo najpametnije. Da upute neku poruku prijateljstva, eto, svojim vršnjacima, da ih ohrabre, da daleko su od kuće. Mislim da je eto to poruka prijateljstva, humanosti, najbolja ulaznica za predstavu. Znači, uradit će kući taj crtež, poruku, i doneće kao ulaznicu za predstavu.
Dobro. Da li je potrebno kako doći u stvar? Da li je potrebno rezervisati mesto s obzirom na to da je broj mesta u pozorištu Lutaka ograničen i pretpostavljam da imate već dosta prijavljenih i kako da obezbedimo svoje mesto ukoliko želimo da dođemo da pogledamo predstavu i da pružimo podršku? Već imamo dosta prijavljenih, ali pozivam i sve roditelji, sve mališane koji bi želeli da pogledaju predstavu i da budu humani, da se jave na info@supergrađanin.org.rs ili pozivom na broj telefona 018 428 7593. Znači, mogla bih da ponovim još jednom u slučaju da neko nije zapamtio, 018 428 7593. Prijave su do petka do 15 časova. Nakon toga zatvaramo prijave i vidjet ćemo se u petak onda. Dobro, e sada naš narod verovatno se pita, čekaj, odakle vama pare za predstavu, odakle vama pare za ovo, za ono, da li vas je neko podržao da realizujete ovaj projekat? Jeste, podržala nas je nemačka organizacija, to jest nemačka fondacija Schuler Helfen Leben, ukoliko sam dobro izgovorila, jer ne znam nemački, skraćeno SHL. To je nemačka omladinska fondacija koja je pokrenuta 2013. godine kada su nemački učenici sasvim spontano pokrenuli akciju pomoći svojim vršnjacima u tada ratom zahvaćenoj Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Dobro, Svetlana, ja sam primio lepe vesti na svoj mail, tako da si mi ti dosadna. Šalim se, ne, nisi dosadna, te vam postavim. Dakle, hajmo još jednom za kraj da poznam, ali hoću da zamisliš sljedeću situaciju. Ti si u parku Čajer, jedeš kokice. Dobro. Ja sam roditelj petogodišnjeg deteta koje se igra na toboganu. Ti šetaš psa. Ja prilazim psu i tako dalje i čujem neko te zove iz tvoje organizacije, govorite upravo o ovom projektu. Kako bi ti mene, roditelja petogodišnjeg deteta, pozvala da dođem da pogledam vašu predstavu i da se odazovem vaše akcije? Marko se zovem. Okej. Marko, zapravo vidim da si tu sa detetom i mi pravimo predstavu jednu koja je vrlo humanog i plemenitog karaktera. Predstava je u petak u 18 časova. Bilo bi dobro da, eto, ukoliko ste zainteresovani, da dođete. Možete da pozovete na broj telefona 428-7593 da rezervišete svoje mesto sa mališanom svojim pre toga, nacrtate ili napišete poruku prijateljstva i donesete to kao ulaznicu. Svetlana, hvala na novom gostovanju, ja vam želim puno uspeha i vidimo se nakon realizovane akcije i kada posjetite Preševo pa da mi preneseš utiske, važi? Hvala. Dragi slušalci, 15 minuta ostalo do 14 sati, ova emisija Cool Presek i Super Radio. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs